bila 2018. Leto bilo normalno, proleće koliko toliko normalno, ali poslije januara dođe februar, mart, april, i ko bi rekao da će 1. maj biti katastrofalan, gdje nema roštiljanja, nema ničega, samo kiša, a oni ugasiše grejanje, tako da, a plaćaš grejanje, leto neće biti nikakvo kišovito, tako da poremetila se klima, zima će početi u oktobru, hladne zime, grejanje mora da se pomeri od oktobra, a ne od novembra, 15. novembra. Treba uredba da se promeni i da grejanje bude u sljedećoj godini, da li je maj, da li je jun, da se greje. Znači, neravučenije. Nikad ne znaš kad će đavo da dođe.